Pratili smo to uživo. Naši predstavnici u Unionu su bili generalni direktor Nebojša Lukić i generalni sekretar Neša Popović. Alfa i Omega kluba gospodin Ranko Stojić je trenutno na putu u inostranstvu. Ekipa se vraća sutra, ali svi smo pratili to i bili smo ovako nestrpljivi da dočekamo ime našeg rivala posle 22 godine. Na prvi pogled San Marino je ekipa koja onako zadovoljava neke naše želje početne koje su bile. Gledajući ostale rivali, destinacije koje su bile u opticaju, pre svega govorim lokacijski, jer što dalje to je da kažem financijski lošije i teže, da kažem, za neku realizaciju. Opet, fudbalski gledano, treba biti krajnje disciplinovan, maksimalno skoncentrisan i sigurno ćemo uložiti puno napora i truda kako bi, da kažem, stigli do tog drugog kola. San Marino jeste ekipa koja je otprilike bila po našoj želji u klubu, ali zahteva pun oprez, znači maksimalnu koncentraciju da slučajno ne bi bilo nešto što niko ne želi. Jesmo favoriti, ne bežimo od toga, ali očekujemo da u jednom dobrom ambijentu, pre svega u Beogradu 30. juna i 7 dana kasnije u San Marinu, ostvarimo rezultat koji će rad pasirati u narodnu rundu kvalifikacija. Sama ekipa Tera Pena nije mnogo poznata našoj klubskoj javnosti, ipak treba istaći da je upravo San Marino pre izvesnog vremena, čini mi se, pobedio Litvaniju, tako da i kod njih fudbal ima tu neki trend progresa, znači ulaže se dosta i to više nisu one ekipe koje su nekada bile, kako smo mi na to gledali, sa nekim amaterskim karakterom. Ipak treba biti optimista, želimo da rad vidimo i u drugom kolu i nadam se da će to tako i biti. Drugim rečima, La Nostra Storia continua, forza radi Belgrado. Idemo dalje.